Gago, Raške, siguran sam da stalno prati naš portal, da ga pozdravimo na kraju. On je, da tako kažem, inicijator ove divne ekipe i ovog skupa mladih ljudi. On je sada trener u Singapuru, ali siguran sam da misli na vas i da će navijati za Pirot. U ostalom, supruga, deca, svi su oni Piroćanci. Ma da, pa ne, pa ja se s Rašketom čujem 2-3 puta dnevno, ko da nije otišao. Stalno smo na slušalici, razmatramo i taktike igračke i ovako neke logističke stvari, ono, podrška je u svakom smislu. Ti ja njemu, kad mogu da ga posavjetujem tamo šta, kako neki eventualni problem da reši, ja sam tu za njega, nema šta, mi smo prijatelji veliki i on je, što kažete, da on je tvorac svega ovoga i sad je otišao tamo, međutim, ostao sam ja, normalno, moji saigrači, ništa sebe posebno ne ističem, nego u smislu imamo ogromnu odgovornost da to opstane. Imao sam neki, desi mi se neka ponuda vezana za ovaj basket, međutim ja to u startu odbijam zato što gledamo da ovo guramo što duže, ne jednu, dve godine, nego da to postane neki, kako da kažem, da napravimo imidž od svega toga, brand. Ja što duže, izuzetno sam zahvalan gradu Pirotu zbog svega što je, zbog svake sve pomoći koje je pružio i želim da želim da uzvratim što jače. Mislim da smo, što vi kažete, pravi ambasadori grada Pirota, možda čak i bolje za Pirot što smo tu u lokalu, igramo u Srbiji, u regionu, kako kažem, što se čuje tu po svim drugim gradovima u Srbiji, uvek na razglasu i sada Pirot u finalu ili Pirot osvojio. Mislim da uvek nam priđu na turnirima ljudi i pitaju, ja sam vojsku služio u Pirotu, ja znaš, ne znam ovog, on je to i to, ja znaš onog, i onako, mene malo, ono, ja sam iz Beograda, nemam, ali obožavam Pirot i onda 1000 puta mi tako priđu. Ali baš mi je puno srce kada osvajamo, kada promovišemo grad. Ja kažem vam, bio sam par puta i toliko mi je neka lepa energija u gradu. Ispijanje kafa, pa ovamo šetnja kejom, pa trening tamo u onoj školi gde treniramo na polju, pa posle toga sednemo tamo onaj, popijemo kuće svi zajedno. Baš je evo, baš me Raške zove sada, bacio sam ga pa ću da ga okrenem. Tako da na konto one priče o njemu. Tako da kažem vam, zavoleo sam grad, ljudi su sjajni.